Da, fantastično. Sada da pitamo našeg sledećeg gosta, Sinišu Markovića. Dobar dan i dobrodošla, Siniša. Dobar dan. Da li gledaš fudbal više ili više voliš vreme da provodiš sa ženom? Pa, povremeno gledam fudbal. A, dobro. Da li to znači da muzičari, ljudi koji se bave muzikom, manje interesovanja imaju kada je fudbal u pitanju? Pa ne mora da znači, ali ne može se sve stići. Mora i neki prioriteti da se odrede. Ali volim da igram i fudbal i da gledam utakmicu. Da. Ono što je jako zanimljivo kada je karijera i biografija Siniše u pitanju je što on je završio informatiku na fakultetu, svira, peva. Kako to obično ljudi kao drugu opciju kada se bave muzikom i kada vole muziku uzimaju u obzir fakultet? A ti si prvo završio pa si onda počeo da intenzivnije radiš na planu muzike. Pa kod mene je to veoma čudna situacija. Ja sam se bavio i muzikom i prije fakulteta, pa sam radio u jednoj firmi, pa sam onda riješio da nastavim školovanje, pa tako da sam bio u svim fazama pomalo. Dobro, da li je informatika negde sa strane, spava, pa će čekati trenutak kada će da se oslobodi ili se uporedo radi i sa informatikom? Pa uporedo se radi, mada malo više ako muzike se bavim, ali uporedo, znači pomalo se bavim informatikom. Sada, koliko informatika pomaže po pitanju društvenih mreža, tvoje promocije? Da li si aktivan na društvenim mrežama, Siniša? Pa mislim da je sad ovo vrijeme mnogo bitno po pitanju tih internet reklamiranja društvenih mreža. Lakše je stupiti u kontakt i mislim da je jednostavnije nego ranije pokazati to nešto što umijemo, što znamo. Ono što je meni jako bilo zanimljivo, ti imaš svoju stranicu za fanove i ja kada sam pročitala, ne znajući pre nego što sam pogledala da si ti završio fakultet i informatiku, tačnije da si IT tehničar, nisam znala da... Rekla sam, Bože, odlično je ovo određeno. Obično velike zvezde imaju svoje stranice, njima to neko radi, a onda sam čula da ti, kada je tvoja karijera u pitanju, ništa ti sam ne radiš. Zato, da li to znači da nemaš dovoljno samopouzdanja ili više veruješ u procenu drugih? Pa znate kako, imam neke prijatelje koji žive od informatike od toga i dobri smo prijatelji, oni su izuzetno veliki stručnjaci oko toga i onda njima prepustim taj dio da odrade, jer ja imam previše ideja, onda dok se ja odlučim šta ću da, kako, potez, onda to oni radi, njima to prepustim. Ne bi ja da se puno zaglačujem. Kada je muzika komponovana u pitanju, zašto se uvijek izabere neko drugi, iako znamo da si pisao tekstove i muziku mnogima? Kvalitetne tekstove i muziku, ne bilo kakve. Ovo je opet ista situacija. Znači, kad sam ja u pitanju, kad treba meni da se odradi, radije prepustim nekim ljudima u koje ja vjerujem i oni to odrade mnogo bolje nego ja. Možda bi ja odradio dobro, ali mislim da ipak... Ne, ja ipak mislim da je u pitanju da si srećno zaljubljen, jer ljudi koji su nesrećno zaljubljeni odmah naprave hit. A ovako kad je čovjek srećno zaljubljen, onda malo mu je teže da napravi neki dobar hit koji će da gane mnoge devojčice, jer devojčice znamo da vole te tužne pesme. Da li više voliš onako sentimentalniju muziku ili neku bržu? Šta bolje prolazi danas? Pa ne znam, meni je to sve zavisno od raspoloženja. Privatno slušam neku tu sentimentalniju muziku, ali opet kad je moj nastup u pitanju ili kad je žurka, onda ja radije volim da neke brže pjesme. Ti si uradio jednu pesmu. Interesuje me šta na nastupima pevaš i sviraš najčešće. Šta ljudi najviše vole? Pa kod mene to nije statično. Ja stalno ubacujem neke nove fazone. Opet kažem, zavisi od atmosfere. Ako mene atmosfera ponese, onda normalno da ja idem neke pjesme koji oni žele da me čuju, onda tako da bude pozitivan rezultat. Dobro. Evo, šta ćemo sada čuti? Pa čućemo moju pjesmu Loša procena. Kako se zove Loša procena? Da li su u životu procene do sada bile dobre? Pa uglavnom su bile dobre, ali bile i loših. Dobro, ali bitno je da napravimo u glavi onako položaj takav da znamo da sljedeći put procenimo neku lošu ili tako situaciju i da znamo da je prepoznamo. Hvala puno. Ima tu i sudbine. Da, Siniša, želim puno sreće tebi i tvojoj ekipi koja ti pomaže u svemu i da nas ne zaboraviš i kad budeš bio velika zvezda. Naravno. Hvala puno. Evo, izvoli. Hvala.